Bliži se početak 18. salona knjige i grafike. Kao što znate, od 11. do 19. februara je u sportskoj hali Kej. Otvaranje će biti u subotu 11.2. u 18 sati. Svečano otvaranje salona knjige i grafike uradit će gospodin Ljubivoje Šomović. Smatramo da za ovaj 18. rođendan, što bi se reklo, punjenje punoletstva, je Ljubivoje Šomović pisac koji zaista zaslužuje da otvori tako nešto, jer svako od nas ili većina nas je i odrasla uz njegove knjige. Ljubivoje Šomović je dolazio i prethodnih godina, radio je sa decom, ali ovog puta smo se odlučili da ga pozovemo da on otvori sajam, tako da još jedno ponavljam, 18 sati u subotu, svečano otvaranje 18. salona knjige i grafike. Što se samog salona tiče, naravno kao i prethodnih godina, imaćemo dosta promocije, o tome će nešto više Nadica reći. Naravno, nismo zaboravili ni na decu, ponedeljak i utorak su dečiji dani, kada će od 10.30 i 12 sati i u ponedeljak i utorak svaka škola dođe prvake, gde će oni moći da se učlane u Narodnu biblioteku i gde će se družiti sa piscem Brankom Miloradovićem i jedan i drugi dan. Naravno, Dom kulture je pripremio prigodne poklone za mališane i verujemo da će, kao i prethodnih godina, taj događaj zaista privući veliku pažnju dece i da će hala biti prepuna mališana koji će, između ostalog, znači, uz druženje sa piscem, moći da pogledaju sve ono što se nalazi na samom sajmu. Zatvaranje salona, odnosno dodala sajmskih priznanja i nagrada za kratku priču, bit će u subotu 18.2. u 12 sati. Žiri, kao što znate, za kratku priču je u sastavu Goran Gocić i Dejan Stojinković. Oni su već uradili svoj deo posla. Očekuje nas štampanje zbornika za kratku priču i, kažem, u subotu ćemo dodeliti nagrade za kratku priču i sajamska priznanja. Sve promocije na salonu knjige i grafike će biti, naravno, na štampu Medija centra, Doma kulture na samom salonu. Kao i prethodnih godina, cene karata su 30, 50 i 100 dinara, to ništa nismo menjali. Pripremili smo dosta bogate nagrade, kako dnevne nagrade, to će biti nekih pet nagrada, svakog dana će biti po pet nagrada od po 1000 dinara. I na kraju imamo između 30 i 40 nagrada, knjige u vrednosti od po 5000 dinara koje ćemo podeliti našim srećnim dobitnicima. Na salonu knjige i grafike bit će 28 izlagača, bit će i nekih novih kuća koje do sada nisu bile, a naravno ostavili smo mesta i za osnovnu školu Mladost, odnosno osnovnu srednju školu Mladost, Muzej Ponišavlje i pravoslavno udruženje Vladika Vasilije Kostić. 32 štanda će biti na salonu i verujem da će naši sugrađani kao i prethodnih godina zaista naći sve ono što ih interesuje. Izlagači će biti više manje na istim mestima, tako da kažem, posle koliko godina, mislim da i naši sugrađani znaju posle gde nalazi i gde bi mogli da nađu knjige koje ih interesuju. Naravno, mi smo se u principu dogovorili sa izlagačima da to budu neke snižene sajamske cene, ali svakako i naši sugrađani znaju da moraju da idu od štanda do štanda, da pogledaju, da ipak nađu gde je najpovoljnije. Sajam će znači trajati od subote do nedelje. U subotu, kažem, 18. je dodala sajamskih priznanja, a sajam će se zatvoriti u nedelju, do 17 sati bi trebalo da radi i u 17 sati bi trebalo da sportska hala bude slobodna kako bi naši sportisti mogli da preuzmu halu i da nastave sa svojim radom.